sa Jugoslavom Petrušićem. Govorimo o svetskim silama poput Rusije, SAD-a pa i Kine i naravno o uticaju inače spoljne politike na našu zemlju. Dobroveče, dobrodošli u televiziju vas. Dobroveče. Evo, u prethodnoj emisiji pričali smo zaista dosta o Rusiji, nekako nam je najviše akcenta smo stavili na dešavanje oko Ukrajine, to što je sad medijski ovako aktuelno i u vezi Krima. Da li postoji nešto što bismo eto mogli na samom početku ove emisije kao uvodu uopšte o uticaju spoljne politike na našu zemlju, da kažemo što se tiče sveta? Da li smo možda nešto propustili u prethodnoj, pa eto da ne ostanemo dužni našim gledaocima koji su naravno pratili prošlu emisiju? Uticaj te spoljne politike će se odnositi na način koju ćemo stranu izabrati da bi mi mogli ekonomski da funkcionišemo. U svakom slučaju to će imati osetni pomak na koju god stranu da stanemo, izgubit ćemo dobar deo tog ekonomskog kolača sa Rusijom, jer i da hoćemo s njima da sarađujemo, oni će imati ekonomski embargo, fizičku barijeru da pređemo do njih. Znači, mi u skorije vreme nećemo moći do njih da dođemo, jer sa jedne strane će nam se isprečiti Poljska, s druge strane Ukrajina, sa treće strane Turska i tako dalje. Vi možda se krećete gde god hoćete ovom teritorijom i imat ćete neverovatno puno problema. A ako hoćete da dođete kod njih transportnim putem, morat ćete da plaćate reket, maltretiranja, oduzimanja. Ukrajina je sad zemlja koja u narednih 5, 6 do 10 godina će biti, ne bezvlašće, ali nasilnim putem će se ponašati prema svim ljudima koji žele nešto da urade u Rusiji. Znači, moći ćete jedino avionskim saobraćajem da putujete do njih, da ne budete maltretirani. Koje su to najveće laži koje su plasirane građanima putem medija, putem brojnih izjava analitičara, a koje se tiču svetskih sila poput Rusije i SAD-a? Najveće su laži da će oni sada izvući sav svoj arsenal i uperiti jedni na druge i pucati i učestvovati u tome do kraja. Znači, ko u igricama, sad će Putin da sa svojih 100 nuklearnih raketa krene na Ameriku. Kad kažem na Ameriku, na čitav svet, Amerika će krenuti na Rusiju. To, otkad znam za sebe, ljudi koriste tu retoriku, pogotovo vojni analitičari, nikad ništa nisu naučili. Oni čitavog života plaše svet koliko ima tenkova, koliko ima oružja, koliko ima svega toga. Danas se vode sve vrste biološkog rata, koji je 100 puta agresivniji, obimniji, opasniji od bilo kakvog nuklearnog napada, od bilo kakvog vojnog napada, od bilo kakvog pešadijskog napada, streljačko naoružanje itd. Sada putem mnogih hemisfere, odnosno oblaka, vode, vazduha, šta ja znam, vakcina, hrane, goriva, čega god hoćete, možete da nanesete neverovatnu štetu ljudskom rodu. Znači, u tome Ruska federacija, odnosno Rusi ili zapadni svet, su stigli do kraja. Znači, njihovi pronalazi su toliko opasni da oni mogu u svakom momentu da napadnu ljudski rod na svakom delu zemljine kugle. Ko, kako i na koji način će to koristiti? To će oni sada koristiti putem terorista. Na koji način će oni koristiti to putem terorista? Koristit će muslimane koji mrze Amerikance, koristit će Čečene koji mrze Ruse i tako dalje i tako dalje. Znači, svako će nekoga koristiti, ali neće ga koristiti da on ubija ogromne količine ljudi. To će služiti samo da zaplaši tu teritoriju, da mora da ćute. Ranije su se suprostavljali jedni drugima nuklearnim oružjem. Sad će se suprostavljati tim biološkim oružjem. To biološko oružje ima neverovatnu cenu u svetu jer je nevidljivo, ne vidite ga. Ne možete se suprostaviti njemu, ne znate kako funkcioniše, šta treba da radite, kako sebe da lečite i tako dalje i tako dalje. I ne košta ništa. Kad kažem ne košta ništa, jedan čovjek ne košta ništa. Kilogram tog otrova ili kilogram te materije ili 10 kilograma ili 100 kilograma ne košta ništa. Jednu raketu morate da lansirate, morate da imate satelit, morate da imate ljude, sistem, mogu da vas gađu. To je takav obim i toliko košta da niko ne može da izdrži. Brodove morate da nosite s jednog kraja sveta na drugi, morate da izvedete milion ljudi, na primjer Rusija sad ima problema sa Amerikom, Amerika isto, ko će to plaćati? Ko će te budžete izdržati? A ovako, individualna grupa od 2, 3, 5 do 10 ljudi jednim terorističkim putem može, pa kako da vam kažem, jedan grad preko noći da stavi u zatvor, da ga stavi u zatvor. Znači da ne funkcioniš opšte i da nastane opšti haos u gradu. Znači da dođe do opšteg haosa u tom gradu. Da li je to Ruska federacija, Američka, Engleska, Evropska unija, Afrika, Azija, Latinska Amerika, Australija, opšte nebitno. Znači mogu bilo gde, bilo kad, u bilo kom momentu
ove dve zajednice da ugroze i zato se oni plaše sebe. Oni se najmanje plaše tog nuklearnog oružja. Oni se plaše svojih naučnih dostignuća i svojih profesora koji su izmislili mnoga druga oružja koja su 100 puta opasnija, odnosno 100 puta bolje. I ne utiču na atmosferu, ne utiču na bogatstva, ne utiču na njihov način života, nego su lokalizovana i mogu da se kontrolišu uslovima koji su im potrebni da bi neprijatelji neutralizali. Znači, možemo reći da građani, posebno naše zemlje, njihova sumnja u hranu, u vakcine, u bilo šta što se novo pojavi, sumnja i strah da su opravdani, je li tako? I da bi trebalo to da izbjegavaju. Ne samo da su opravdani, ja ću se vratiti na 2008. godinu. Ja mislim da je bio 15. maj kada sam na televiziji Milomira Marića u emisiji Ćirilica izjavio da je Predrag Kon, jedan od najvećih prevaranata u ovoj zemlji sa vakcinom svinjskog gripa. Znači, ne samo da nije postojala ta vakcina tada, nego da je to veštački pravljena vakcina i da ona pripada jednom klanu ljudi, Donalda Rumsfelda i tako dalje, i da je ona u suštini služila da mnogi ljudi imaju mnoga druga oboljenja i tako dalje, Na kraju je i jedna gospođa završila u zatvoru koja je prodavala te vakcine, došlo je do krađe, pljačke, otimačine, ljudi su krali taj novac. Znači, znali su da ta vakcina nema, da ne služi zdravstvu ljudi, nego služi nečemu sasvim drugom. Zamislite tada taj eminentni lekar 2008. godine, kad niko nije smeo ništa da kaže, nije podneo krivičnu prijavu protiv mene. Znači, taj virusolog, čovek koji se razume apsolutno sve, on je izašao mrtav hladan na televiziji da kaže da nam preti pandemija. Znači, to je ravno tome kod sada kažem, pašće vam atomska bomba na Beograd. I nikoga nije uhapsio. Znači, tog čoveka za taj zločin što je lagao narod čitav i što je uplašio narod. Vi znate i sami da smo mi jedina zemlja gde imate obavezu da primite vakcinu. U čitavom svetu deca imaju pravo, odnosno roditelji imaju pravo da ne prime vakcinu protiv mnogih oboljenja koje oni danas smatraju da moramo da je primimo, jer smatraju, ja ne znam zašto kod nas to mora, ali kod nas to mora, mnogi roditelji su suprotstavili tome i ne žele da njihova deca primaju vakcine. I to je jedan vid terorizma, i to je ozbiljan vid terorizma. Pogotovo na ženskom decom. Gotovo da ne postoji žena u Srbiji koja nema neki ginekološki problem, koja nema problem s grudima, gotovo da ne postoji muškarac koji nema problem sa disajnim putevima, sa debelim crevom itd. I to je sve izraženije u takvoj smo fazi da gotovo naš narod u nekih 20 do 50 godina će nestati. Ko se rađa? Pa samo ljudi koji imaju totalnu slobodu uz dužno poštovanje, neki ih zovu Romi, ja ih zovem Ciganima, jer su to je lokalni naziv bio za moje sugrađane koji su sa mnom išli u školu. Sad svako njihovo dete u 9., 10., 11., 12. godini je silovano, ima po troje, četvoro, petoro dece do 16 godina i niko ne vodi računa o njima i favorizuju ih na sve moguće načine, a naše žene, odnosno našu familiju, tvrde da ona ne treba, nego treba naša žena u 28, 30, 35, 40 godina da ostane u drugom stanju, odnosno da ima svoju familiju. Taj fenomen i taj problem odavno postoji u Evropi. I ja, zahvaljujući tome što sam živeo u zapadnoj Evropi, odnosno u Francuskoj, mogu sam i da ga prepoznam mnogo ranije od vas i mnogo ranije da vidim sa kojim bolestima se susreću te žene u zapadnoj Evropi, koristeći kompletno ovu higijenu, ovaj način života itd. i da se on, da kažem, odvratno odnosi prema ženskom telu, odnosno prema muškom telu u našoj zajednici. I taj biološki rat se vodi punih 20, 30, 40 godina protiv naših naroda, protiv građana ove zemlje. Tako da mi imamo jedan ozbiljan problem kroz tu zaštitu, ne znamo da informišemo niti naše građane, niti da ih zaštitimo sa tom pokvarenom ili ukradenom hranom. Evo, skoro sam bio dole na teritoriji juga Srbije, 90% tog mesa, ako uzmete pilećeg, je švercovano iz Albanije, koje rok mu je prošao možda 10, 20 meseci itd. To imate sa svim domaćim mesom koje se kod vas prodaje ovde, vi nemate nikakvu kontrolu, niko ih ne kontroliše. I sve to utiče da u nekom periodu od godinu i po dve ili tri godine vi obolite od mnogo ozbiljnih oboljenja koje ne možete da lečite. Kome vi da se žalite posle toga? E, dobro, sad ja moram da vas pitam nešto. Kad ovakve informacije, ovakve podatke plasirate u javnost, da li se plašite neke odgovornosti, odnosno da ćete napraviti paniku među ljudima? Da sutra, na primer, roditelj neće dozvoliti detetu da primi vakcinu. Koliko vi osjećate sad odgovornosti kada ovo pričate i šta u stvari mi treba da radimo ako je to zaista istina? Ja nemam ništa
protiv toga da roditelji koji žele da svoje dete primi vakcinu, da je primi. Ali oni roditelji. Ali tvrditi da to izaziva neko oboljenje kasnije... Ja tvrdim za svinski grip. Ja tvrdim za vakcinu svinskog... E onda samo da budemo jasni u redu. Ne, ne, ja tvrdim za vakcinu svinskog gripa da je to bila najveća prevara koja postoji. Ko što je bila vakcina za lude krave, ko što je bila vakcina ludih pernatih života. Imali smo i ptičiji grip. Ministar zdravlja je pred kamerama primio vakcinu, ne znam samo za koju bolest. Pa dobro, slažem se ja, ali on nije odgovarao za paniku koja je usledila među ljudima. On bi trebao da odgovara, ne ja. Jer onog momenta kad kažete da ima ptičiji grip ili kad ima svinski grip, za svinski grip njega sam istraživo i izučavao. I zbog toga mogu da kažem da su rekli da ima slučajeva, šta ja znam, 20, 30, 50 mrtvih i tako dalje. Nikad niko nije pokazao analizu tih umrlih ljudi, na koji način i kako utiče svinski grip da oni preminu, nastradaju, da nestanu i tako dalje i tako dalje. Evo sad počinju da pričaju da se javila ebola u Africi i tako dalje i tako dalje. I svaki put se javlja nešto. I svaki put mi imamo neku preventivu. Ja nemam ništa protiv da ljudi prime vakcine, one koje treba da prime da bi se zaštitili od bolesti od kojih treba da se zaštite. Ali ono što nije ispitano i na kraju krajeva roditelj koji smatra da njegovo dete ne treba da primi, pa zašto siliti tog roditelja i njegovu decu da nasilnim putem primi nešto što neće? E, tu samo želela sam da budemo jasni. Ne, ne. Znači da ne napravimo paniku džabe među gledaocima, one vakcine koje su po redovnom kalendaru, je li tako? To niko to nikad nije. Mogu... Ne, te vakcine... To su istražene, je li tako? To su istražene. Naravno, ne, znači imamo... da budemo jasni samo. Pa ne može jedna bolest da se pojavi... Ne, ona može da se pojavi, ali ne može da se pojavi večeras, izađe jedan doktor i kaže gotovo svi stradate ako ne primite svi vakcine. Da. Zato što bi hteo da proda 2 miliona ili 5 miliona vakcina, ko što je Predrag on, i ne odgovara za to. I danas je opet jedan od najuticajnijih ljudi koji možda vara ljude koliko god hoće. Da vara. Ovo su ozbiljne stvari koje sam ja izgovorio 2008. godine. Ali da se vratimo malo bliže nekim drugim fenomenima i nekim drugim stvarima. Vi sami vidite vreme na koji način utiče na mnoge stvari vezane za nas, za naše raspoloženje, za biosistem, za šta ja znam, hranu, za sve ono što nas okružuje. Pa to u većem delu utiče na mnoge ljude koji se danas bave istraživanjem Rusije, Amerike, šta ja znam, ovih velikih zemalja koje su u stanju čak da naprave vreme kako njima odgovara, odnosno da učine mnoge stvari gdje će putem obloka putovati mnoge materije i mnoge stvari koje će kasnije uticati na ljudski rod i tako dalje i tako dalje. Jedan od mnogo gorih fenomena je zagađivanje zemlje, odnosno tog oruđa koje oni danas koriste davajući njihovo seme, koje samo može da rađa onda kad oni hoće i da ga oni kontrolišu, čak daljinski. Ali sad ja malo da opet o teoriji zavere pričam, ali to je bukvalno tako. Zašto ovo pričam? Vi se nalazite u Vojvodini, da se vrati malo na našu temu i sve ove posljedice koje su po svetu, između ostalog, utiču i na dnevnu politiku ovog naroda, između ostalog naroda u Šapcu. Vi možete vidjeti da mnogi ljudi ovdje koji nisu imali mogućnosti da plate svoje poreze u nekom malom iznosu ili neke druge dažbine, da im oduzimaju zemlju, da im blokiraju zemlju. Pa tako da hektar ili dva hektara zemlje se oduzima za nekih 1.500, za 100, 150 hiljada dinara, 200 hiljada dinara i sa kamatama to dostigne 500 ili 600 hiljada dinara. I na taj način oni duboko razmišljaju da ove teritorije pokore preuzmu i da počnu da ih koriste upravo za modifikovanu hranu koju oni hoće da funkcioniše kod nas. Ta modifikovana hrana u jednom periodu od 2, 3, 5 ili 10 godina ispitivana u svim ovim zemljama i pokazala se da izaziva stanja, promjene, kao što su tumori itd. I ko će to sve sanirati? Ko će to kontrolisati kod nas i ko će to lečiti? Znači, brzina kojom mi živimo, mi više nismo u mogućnosti da kontrolišemo apsolutno ni jedan vid kontrole nad hranom, lekovima, proizvodima higijene, šta ja znam, uslovima garderobe koju nosimo, vakcinama, lekovima i čime god hoćete. I to dovodi do takvog haosa da smo izloženi konstantno stresu, odnosno strahu, šta će se desiti sa nama ako uzmemo neku stvar. Da li, sad kada vas slušam, da li i u kojoj zemlji mi možemo videti prijatelje? Postoji li uopšte na taj način prijateljstvo? Momentalno mi gotovo da nemamo prijatelje iz jednog prostog razloga, jer je bila moda tih zapadnih zemalja da na naš račun zarađuju. Zbog toga što im je Kosovo bilo primat, odnosno ratovi u Bosni i Hrvatskoj su donosili zaradu novinarima i ljudima koji se bave ovim pozivom koji se vi bavite.
Znači, sada ko ne priča protiv Rusije na zapadu, on ne može da ima posao. Tako ni tada, dok se vodio rat u bivšoj Jugoslaviji, ko nije pričao protiv Srba, ljudi koji navodno imaju, koji su krvožedni, koji imaju brade do ovde, koji kolju noževima, zubima, ubijaju i tako dalje, on nije mogao da ima posao. Tako da slika generalno u svetu, gde god spomenete da ste Srbi, oni vas asociraju na Vukovar, na Srebrenicu prvenstveno, na zločine na Kosovu. I vi nemate mogućnosti ljudima više da objasnite da vi dolazite iz jedne civilizovane zemlje, da ste školovani, učeni, pametni, da nemate nikakve veze sa tim zločinima. Odnosno da nikad u životu niste bežali od toga da li ste odgovorni ili niste, da se niste krili. Sve to je napravljeno tako da mi gotovo nemamo prijatelja po svetu i da sve što se radi prema nama je jedna vrsta ucene, da smo mi jedna okupirana zemlja, kad kažemo okupirana, okupirana na jedan ekonomski način, gde su oni nametnuli svoje sisteme, gde naša politika današnja mora da se bori s tim sistemima i da nadomešta svoj budžet kako bi ovaj narod preživeo. Evo konkretno sad kada je u pitanju Rusije, ova dešavanja oko Ukrajine, odnosno Krima, na koji način to i da li može naša zemlja osjetiti neke posljedice zbog toga? Pa, robna razmena između Srbije i Rusije je veoma velika. Kako po energentima, tako i po mnogim drugim proizvodima, da li se radi o voću, povrću ili se radi o nekim strateškim namirnicama kao što je žito. Ja mislim da prelazi 1,5 do 2 milijarde, a možda i više. I zamislite to, ako se bude prekinulo, kakva će to šteta biti za našu zemlju koja je ranjiva po svim pitanjima. Znači, ona je ranjiva apsolutno po svim pitanjima. To će iskoristiti ljudi iz Saudijske Arabije, ljudi sa Zapada, ljudi iz Kine, to će iskoristiti ljudi iz Amerike. I oni će nametnuti svoje sisteme i prodaće svoju robu. Tražiće od nas sasvim druge stvari. Zato se i priprema jedan deo Vojvodine, odnosno neke druge stvari koje treba da se dese ovde, gde će se gajiti to modifikovano žito ili nebitno šta od svega toga. I na taj način će oni preuzeti primat kod nas i prodavati njihovu hranu. Gde mi nećemo imati izbora šta ćemo kupovati i šta ćemo raditi, nego ćemo na taj način morati da koristimo to. Do sada smo mogli da koristimo naše iz jednog prostog razloga jer smo imali energente, strateške energente smo imali od Rusije. Imali smo sigurnog partnera u prodaji mnogih proizvoda što je njima bilo potrebno, a oni su nam dali primat bar u tome. Nebitno što smo izgubili na jednoj strani vezano za Kosovo i za neke druge stvari, gde su oni imali svoju ulogu, gde su oni sebe štitili i tako dalje i gledali svoj interes, ali su nam pomagali i pri tome Ruska federacija imala veoma veliki upliv u našu ekonomiju. Iz jednog prostog razloga imali smo energente i mogli smo da im prodajemo mnoge stvari što nam je omogućavalo da naš budžet preživi, odnosno da mi možemo sa njima da imamo izuzetno dobru saradnju zato što su oni velika zemlja i u svako doba dana i noći da im prodamo strateške proizvode, a oni za uzvrat da nam daju energente što nam spašava da te godine, odnosno u tim danima kad nam je najteže, možemo da preživimo. To je sada neizvesno i ako mi budemo plaćali te energente da naša država funkcioniše, doćemo u poziciju da budemo bukvalno zarobljenici našeg sistema. Odnosno da moramo da dajemo teritoriju da bi mogli da preživimo, da je prodajemo, kao u Grčkoj. Doćemo u situaciju prezaduženosti, odnosno ekonomskog ropstva, što će dovesti do toga da nam nametnu mnoge druge uslove, pored ovih što sad imamo, da bi mogli da funkcionišemo. Jesmo malo zemlja, ali je veoma važno kakva se politika vodi, odnosno kakve poruke naši političari šalju. Pa evo konkretno kada je reč o dešavanjima u Rusiji, naša zemlja još uvek ima neki neutralan stav, odnosno nije se izjasnila po tom pitanju. Da li je to dobro što još uvek se ne izjašnjavamo? I šta bi trebalo da kažemo? Oni ne smeju da se izjasne. E pa kad budemo formirali stav, o čemu bi mi to trebali da vodimo računa? Pa mi treba da se izjasnimo da li smo zato da Rusija to što je uradila je dobro ili to nije dobro i svrstaćemo se na stranu ovoga. Vi sada ako izađete i javno to kažete, vi ćete imati problema u Evropskoj uniji. Imaćete problema u Americi. Imaćete problema sa vašim strateškim partnerima u čitavoj Evropi. Šta ćete vi da radite? A sa druge strane, imate nevjerovatan pritisak od Ruske federacije, rećete, mi smo izdati. Vi ste nas prodali, mi nećemo s vama da sarađujemo. Ukinut ćemo vam sve beneficije, ne dajemo vam više kredite. I tako dalje, i tako dalje. Znači, mi ne možemo da se izjasnimo, mi ćemo pokušati na ovaj način da se provučemo, da nikoga ne diramo. Znači, da nikoga ne diramo. Ali zato su se pobrinuli naši neprijatelji, koji su odveli 5 idiota da stoje tamo na barikadama koji navodno brane ruski narod na Krimu. Rusija nema dovoljno vojnika. Oni su jači od kozaka, oni su jači od krimske kiše, oni su jači od svega. Zato se pobrinuo i Milomir Marić, dobruka našu zemlju. On je te idiote
i te bolesnike doveo na televiziju. Sam ga odmah zvao posle toga. On je jednog prevaranta koji nikad nigde nije bio u životu. Dozvolio mu da se javno eksponira u Srbiji sa tri debila. Znači, Milomir Marić je po nalogu različitih tajnih službi, evo ja vam sad tvrdim ovde, odnosno ljudi, dozvolio da tri ili četiri debila budu u emisiji koji će pričati u ime srpskog naroda. Znači, prvi put u životu me bilo sramota, što je moj veliki prijatelj Milomir Marić, ja on dugo se znam, ali on nije smeo da dozvoli to, niti je služba u našoj zemlji, kako civilne, tako i vojne, nisu smele da dozvole. Da ti debili, ne, ja ih zovem debilima jer su oni debili intelektualno, oni ne znaju da pričaju, oni su trebali da budu uhapšeni. Naša najveća nesreća u životu je što takvi ljudi su dozvolili sebi da izađu javno na televiziji gde je gledalo 2 miliona ljudi i navodno da pokrenu pokret koji će pomagati Rusiji. Sad ću ja da se poslužim teorijom zavere. Možda, možda nije Milomir sam ovaj to želeo da uradi. Možda je bio pod nekim pritiscima. Ne, on može da bude pod bilo kakvim pritiscima. On mora da zna da u situaciju u kojoj se mi nalazimo, u kojoj narod jedva preživljava i probleme koje mi imamo, da mi ne smemo da dozvolimo sebi da takav jedan gaf bude ispoljen na javnom nivou i da naš narod bude osuđen zbog toga što će jedna budaletina sa ovakvom bradom da predstavlja četnički pokret koji ne zna ni šta znači reč četnik, koji nikad nije čitao istoriju, koji veze nema o nikakvom životu vezano za četnički pokret, odnosno bilo šta što je vezano između Srbije i Rusije. Da li on zna kad je nastao savez između Srbije i Rusije? Da li on zna šta treba braniti? On otišao na Krim. U mirovnu misiju, kaže čovjek da je otišao na Krim, u mirovnu misiju s pedrecima, a njegova dva debilčića mala koja su bila tamo, došla su da kažu da su oni bili hrabriji od kozaka i dok je kiša padala, oni su sedeli, pevali kosovske pesme, a kozaci pobegli od kiše. Za mene je to vređenje inteligencije. Ja moram na jedan brutalan način da se izražavam ovako, da bi ljudi i narod shvatili da mi ne smemo takav luksus sebi da dozvoljamo. U situaciji u kojoj se nalazi svet, odnosno u kojoj se nalazi Srbija, mi imamo neverovatno puno problema. Ako hoćemo i ovo malo Srbije da opstane, odnosno da se vratimo na neki put, da preživimo, pa ne možemo to više sebi da dozvoljamo. Naši ljudi otišli kao snajperisti u Ukrajinu, naši se mešaju tamo sa bradom, čitav svet prikazuje njega kako on brani Ukrajinu, odnosno Krim, pardon. Čitav svet prikazuje tog čoveka, a on izlazi na televiziju kao najveći borac za ljudska prava i objašnjava nam šta znači braniti Rusiju. On nam to objašnjava. I čitava zemlja ćuti, gleda i posmatra to. Zbog toga se nalazimo u ovakvim situacijama. Kako zbog mnogih drugih stvari, tako i zbog ove situacije koja nam se danas nameće i u toj situaciji koja nam se nameće dovodi nas do toga da mi postavimo sebi pitanje zašto svi naši intelektualci ćute? Zašto ćuti ta umna klasa i ti umni ljudi? Zašto ne spreče, zašto ne zovnu telefonom da obaveste te institucije da ne može to tako više dalje ide? Zašto ne izađu javno da se pobune protiv takvih emisija, da kažu šta, zašto to rade protiv našeg naroda? Znači, to je direktno upereno protiv srpskog naroda. Znači, ne protiv ruskog, nego protiv srpskog naroda. Jer ti ljudi nisu dovoljno zreli da bi u ovom problemu, koji je svetskih razmera, koji može da dovede do takvog haosa u čitavom svetu, da razgovaraju ljudi koji su nezreli, neuki i koji mogu da donose zaključke koji služe samo protiv interesa građana Srbije. Znate što mene sada interesuje? Kada smo eto okruženi s tim silama, kada je sve programirano, da tako kažem, u našim životima i uopšte u politici koja se dešava u zemlji, da li smo mi u mogućnosti u takvom okruženju da uložimo neki trud da svoj život napravimo malo boljim u našoj zemlji? Evo, baš upravo to što ste rekli, zašto ti intelektualci ne reaguju, ne pozovu institucije, na primjer, primjer takvih emisija da se ukine tako nešto. Verujem onda da ima još mnogo oblasti gdje mi možemo bez pomoći i bez uticaja da nam se ne mešaju sile da sredimo svoje živote. Zato što posle politike koja je počela 90. godina, mnogi ljudi koji su bili intelektualci su marginalizovani i došli su u velike probleme, odnosno bili su suđeni, neki hapšeni, neki marginalizovani, neki uništeni, uništene su im familije i tako dalje. I oni smatraju da više ne treba za ništa da se bore, nego samo sede kući da čekaju mirno svoju starost. Smatraju da niko od njih ne sme i ne treba da se bori, nego da treba da žive lagodno svoj život i da ti starci treba da žive, a deca da nam pate. Znači, niko sebe ne želi da uloži u svemu tome. Uzimajući od Dobrice Ćosića, njega počinjem, njega sam čitao, puno radio, pravio, pratio i tako dalje. To je priča i sa Borislavom Jovićem, to je priča sa Budom Košutićem, to je priča sa svim ovim našim Živadinom Jovanovićem, to je priča sa mnogo umnim, velikim glavama koje su nekad vladale ovom zemljom.
Oni se povukli, sede kući, čuvaju svoje unučiće i baš ih briga za ovu zemlju. Kada? Onda kad su proživjeli život na leđima ove moje zemlje, mog naroda i sa novcem mog naroda. Znači, ti ljudi bi danas morali da se uključe više u ovaj politički život i da nauče nas, koji ne znamo da vidimo ili ove probleme koje imamo, i da daju poruku upravo televizijama, novinama i svim ostalim. I oni bi trebali da sede ovde preko puta vas, a ne ja, i da oni o ovoj temi pričaju zdravo, razumno i da upute narod šta treba da vide, na koji način treba da gledamo ovu situaciju i zašto sam ja sagledao iz ovog ugla da ljudi to ne gledaju samo kao borbu petlova, odnosno ko je jači tu, da li ko koliko ima snage, pa će tako da se završi, nego da ovo pogledaju s jednom zrelošću koja će probuditi svest u narodu da oni mogu da razmišljaju o tome. Odnosno da mogu da shvate koliko je ozbiljna ova situacija i kakve ona posljedice može da ima po našu zemlju i gde mi možda završimo sa tim posljedicama ako zrelo ne budemo pogledali tu geostratešku, geopolitičku situaciju, odnosno čitav taj događaj koji se sad dešava oko Rusije. Koliko još godina, po vašem mišljenju, će postojati Evropska unija? Evropska unija do 2016. godine onda počinje razvrat te unije, znači ona će doživjeti ono što je doživeo nekad Rim i 2020. do 2022. će nestati. Znači, 2022. godine Evropska unija više neće postojati. 2016. tamo negde novembar, decembar kreću ti događaji u centralnoj Evropi, odnosno u Francuskoj, Italiji i tako dalje, koji će se reprodukovati i koji će biti manjeg intenziteta sa ogromnim nezadovoljstvom građana koji neće imati od čega da žive i tako dalje i tako dalje. Tako da... Da li bi onda trebalo ispunjavati uslove, odnosno biti, da parafraziram, rob ulaska u Evropsku uniju? Kako naša zemlja, kakav stav bi trebalo da zauzemo po tom pitanju? Imali smo nekoliko političkih, odnosno predizbornih kampanja, pojavljuju se sve više i sve su brojnije i sami ste rekli, rekli smo da u prethodnoj emisiji proruske orijentisane političke partije. Da li onda bi trebalo reći da su oni delimično u pravu? Pravno jesu u pravu, ali na moju nesreću oni se nalaze od mene toliko daleko da mi ne možemo s njima da živimo. Ne možete vi da živite sad vaš rođak u Australiji i vi kažete ja ću živjeti preko njega. Nego živite u Šapcu. I vama geografski je najbliži Beograd. Ne možete vi sad odete da kažete mene će Sofija da štiti. Vi morate, geografski ste okruženi mestom koji vas okružuje, odnosno zemljama koje se nalaze oko vas i morate da živite s njima. Ja bih volio da se mi graničimo s Rusijom, pa ako Belorusija, da budemo uz Belorusiju, pa da nas štite i tako dalje, mi onda ne bi imali nikakav pravni problem, odnosno i oni su u pravu pravno, odnosno u pravu su religiozno, u pravu su u mnogim drugim stvarima, ali teritorijalno mi živimo u Evropi. I ja se ne bi složio da nas neko primi u Evropsku uniju i tako dalje. U ekonomski savez da, inače, mi se pravno nalazimo u Evropi. Naravno, geografski i pravno. Mi se pravno nalazimo u Evropi i samim činom nalaska u Evropi njima je bila potrebna jedan novi konflikt, jedna nova baza. Znači, baza u bom stilu, ja sam to na makedonskoj televiziji rekao, u suštini je poslužila da bi svi ovi događaji koje vi vidite ovde mogli da se ostvare na način na koji se ostvaruju danas. I samim tim Kosovo je postala, da se tako izrazim, vojna baza za sve te aktivnosti i radnje o kojima ste pričali u prethodnoj emisiji. Sad želim da vas pitam da li je Kosovo izgubljeno ili ne. Kada je izgubljeno i da li će biti izgubljeno? Ne, Kosovo je izgubljeno do 2016. godine kad će doći do novih sukoba naših snaga sa njihovim, ali tada kad krenu nemiri u čitavoj Evropi, svijet neće imati vremena više da se bavi Kosovom, pa će Kosovo imati problema s Makedoncima, Bugarima, Grcima, Italijanima, nama i tako da će oni izgubiti svoju prevlast do 2020. godine, 2022. godine. Znači, sam čin onog momenta kad dođe do tih ekonomskih razmerica, odnosno tih velikih sukoba u centralnom delu Evropi, opet svi će izgubiti interes da štite Kosovo. Kosovo nikad, ti ljudi nisu bili ratnici. Oni su bili samo vazali i služili su nekome. Ja ne znam da li vi znate da oni nemaju 100 godina državnosti, sama Albanija, ne Kosovo. Znači, ti ljudi nikad nisu bili ratnici. Oni mogu da služe nekim velikim silama, kao što je Turska, Italija, Nemačka i tako dalje i tako dalje. Znači, oni ratovati neće čak i da dođe do nekog velikog rata. Čak i ovo što rade... Oni vole da paradiraju, vole da drže puške, vole da pucaju u leđe. S njima sam ratovao tako da savršeno dobro poznajem njihov mehanizam i njihov stil. Između ostalog, njihova prednost je što su jako disciplinovan narod i šta god im kažu, oni svi zajedno to rade. Ko neće, oni ga ubiju. Znači, sa te strane, oni imaju prednost nad nama sve do onog momenta dok pravno postoji interes u svetu da mogu da ih štite, oni će ih štititi. I njima će na kraju od Kosova ostati samo bon stil. K
kad kažem bomb stili možda jedno 20-30 km u krugu, tu će ih štititi američka vojska i oni će tu živjeti. Kad dođe do tog rata između nas i njih, između svih ovih sila i njih. Tako da Kosovo kao država neće dugo opstati. I sve napore koje činim i sva dokumenta koje sam stavio na sajtovima i služe tome da mi jednog dana možemo da se pozovemo na ta dokumenta, haška dokumenta, da je to bio jedan nasilan čin ljudi da oduzmu Kosovo. Ali isto tako, ako pričamo o Kosovu, bit će tako sa Krimom, bit će tako sa Venecijom, sa Lombardijom, sa Korzikom i tako dalje. I ti ratovi neće prestajati. Nikad će, svi će težiti prema tim stvarima koje ne mogu da se sklope i nikad tu mira neće biti. Sa osetijom. Samo je pitanje kada će zemlja doći na najslabiji nivo onoga da je druga zemlja napadne. Znači, ovako goruće pitanje u svakoj zemlji kad ostanu, one se nikad ne završavaju mirnim putem. Samo je pitanje kada će ona ponovo se rasplamsati i početi rat. To isto sa Bosnom. Znači, Bosna ne može se završiti ovako. Ne može da stoje tri grupacije ljudi koje su nasilnim putem sklopljene da žive. Opet će doći do rata. Opet će doći do tih krvavih sukoba. Čitav ovaj sistem koji mi imamo da bi mogli da preživimo u ovom delu uže Srbije momentalno bi mogu da nam pomogne ako se mnogo intelektualno ne mešamo i ne dajemo nacionalističke stvari, jer zbog tih stvari smo i mi stradali do sada. Znači, mi moramo da spuštimo naš nivo politike na jedan razuman nivo gde ćemo znati da manipulišemo sa dnevno-političkom situacijom u čitavom svetu da bi mi opstali, odnosno da ne bi nestali. Jer gotovo biološki izumiremo. Sve do onog momenta dok bar ne napravimo jedan biološki potencijal koji će moći da nam pomogne da krenemo ponovo u neki novi život i da stvaramo neku novu zemlju, ovako kakva jeste, ona će se raširiti jednog dana, to smo imali kroz istoriju više puta, i doći će valjda neki čovek koji će povesti naš narod da on bude onakav kakav treba i da biološki se reprodukuje mnogo brže i da napravi jednu stabilnu zemlju. Pričali smo o uticaju Rusije, Amerike na našu zemlju. Ne bi bilo loše da spomenemo i Kinu. Ako se ne varam, tamo negde 90. godina je nekako najveći broj Kineza stigao u Srbiju i osnovao ovde svoje neke firme, počeo biznis. Sada mi recite, ako Kinu smatramo ekonomski jakom i jednu od sila, zašto je došlo do toga? Šta je u stvari... Postoji li jedan pravi razlog? Sada je meni sve teorije zavere. Zašto su Kinezi u Srbiji? Nema nikakve teorije zavere. Kinezi kao mnogoljudni narod razmišljaju da svojim porodom, odnosno svojim biološkim potencijalom dođu u svaku zemlju. Oni se služe komunizmom, odnosno socijalizmom, to je neka vrsta socijalizma, nije neka vrsta komunizma, i šalju ljudi i traže i utiču na to da u zemljama ko što je Srbija budu postavljeni ljudi ko što su Slobodan Milošević i Mirjana Marković, koji se bave tim visokim socijalizmom. To su Jugosloveni, to nikad nisu bili građani Srbije. I oni imaju te široke pojmove o tome da svi treba jednako da živimo, da svi narodi treba da dođu, treba da budemo pomešani, da poštujemo te velike narode, ne shvatajući da oni vitalno ugrožavaju interese naše zemlje. Kad kažem vitalno, brže se reprodukuju biološki, brže funkcionišu, manji su po intenzitetu, bučnosti i svemu ostalom. I Kinezi su najopasniji narod u okupaciji jedne zemlje, odnosno u ekonomskoj kontroli jedne zemlje. Što se i dokazuje na mnogim primjerima koje oni rade, zato što su jeftiniji, ali oni nam daju kredit i novac, ali traže da sve što radimo, radimo sa njima i da taj novac njima vratimo. Mislim, to, kad bi nekome pričali, to je nestvarna stvar, ali tako je sa ovim mostom. I tako je sa mnogim drugim stvarima koje oni rade sa nama, gde nas uslovljavaju bukvalno da niko živi ne može da vidi njihove ugovore. Znači, možda vidite i američke ugovore, i engleske, i francuske, i ruske, i čije god hoćete. Ali kineske ugovore gotovo, oni su nedostupni javnošću naše građanima Srbije. I u mnogim tim pričama svi ljudi koji odu u Kinu, oni kad se vrate, svi ćute. Oni prihvataju i naše policajci, i vojnike, i političare, i šta ja znam, oni nikoga nikad nisu odbili u Kini. Zašto? Pa da bi napravili robnu razmenu sa nama koja prevazilazi 1000 puta ono što oni od nas kupuju. A znate šta kupuju? Ništa. Znači, ništa ne kupuju od nas. A sve živo nam prodaju. I mi smo došli u takvu situaciju da bukvalno sad zavisimo 10% od njihovih proizvoda jer je narod navikao na njih. Jer su konkurentni od ostalih. Veći deo te robe čak njihovi prodavci i ne kupuju, nego im se daje kao investicija da napuste Kinu, jer nemaju mesta gde da žive, i tako u 24 meseca ta roba im služi kao neka odšteta da oni dođu u našu zemlju. Većina ljudi to i ne zna.
Znači, njihov način funkcionisanja kod nas je sasvim drugačiji od ostalih ljudi. Mi to ne izučavamo kod nas. Ne znamo da se ponašamo s tim ljudima. A prva i jedina stvar koju bi mi trebali da uradimo je upravo da naučimo sve o tim ljudima. Da to bude poglavlje, da mi savršeno dobro poznajemo kinesko društvo, da savršeno dobro poznajemo Rusku federaciju, Američku, odnosno arapski svet, da poznajemo Crnce i tako dalje, sve ove zemlje iz Latinske Amerike. Mi smo neuki, kako nam ko dođe, mi mu otvaramo obručke vrate i kažemo izvolite ovde kod vas raj, radite šta god hoćete. Ali Kinezima se izgleda baš i ne sviđa više u Srbiji. Evo, bilo je i u medijima informacija da polako, ali sigurno odlaze za Tursku. To je samo priča za malu decu. Dobro. Znači, to pričaju ljudi koji žele da zaštite sebe od onoga svega što su uradili sa njima na našoj teritoriji. Znači, vi sada možda vidite u svakom mestu, na svakom ćošku, njihov butik i nikad niste videli da je njihov butik zatvoren retko kad, retko gde, a pri tome niko ne mora da uđe u njihovom butiku po mesec dana ili njihovim prostorijama koje su ogromne. Znači, oni imaju ogromne robne kuće, znači oni mogu samo da funkcionišu između sebe sa dotiranim novcem i sa robom koju ne kupuju. Znači, oni nemaju nikakve teoretske mogućnosti. Bavio sam se istraživanjem toga što oni rade. Drugo, nemate njihova groblja, lako dobijaju dokumenta, nikome ne polažu račune, veoma mali broj ljudi zna da ih prepoznaje, su svi isti itd. To je jedan kultivisan narod koji ima staru tradiciju i kulturu i koji je sada u zadnje vreme došao do neverovatnog kapitala, bogatstva, ima iza sebe dobre korene i može da se bori sa bilo kojim narodom jer zna da trpi i da čeka. Oni su strpljiv narod koji čeka i koji može da čeka, a ima i koliko god hoće. Tako da, generalno, ne samo od arapskog sveta i crnačkog sveta da smo ugroženi, mi smo ugroženi i od Kineza koji itekako imaju interesa na našoj teritoriji da naprave prodor prema Evropi. Uticaj Turske na našu zemlju? Uticaj Turske je takav da smo mi 2003. godine našeg premijera upravo izgubili zbog njihovih interesa, odnosno interesa Habsburške monarhije i u tom ratu koji se vodio između Nemačke i Turske, odnosno svega onoga što se kod nas dešavalo, dobrim uticajem imalo upravo udeo tih ljudi koji ni dan danas ne žele da izgube ni jedan pedalj one teritorije koje su nekad imali kao velika imperija. Njih je malo poljuljalo nestabilno unutrašnje stanje, inače oni su bili jedan od glavnih uzročnika dobrog dela krize u Grčkoj, bili su jedan od glavnih uzročnika rata u Bosni, znači glavni finansijeri oružja koje je prodavano Hrvatskoj, Bosni, Kosovu, Turska, pogotovo njihov premijer Erdogan, znači ja sam na njemu radio 1992. godine, trebao da ga hapsim, i Turska je jedna bila od prvih zemlji na svetu koja je radila trafik organa. Oni su dobrim delom se i time obogatili sa naše teritorije, su pokrali mnogo na našu nesreću devojaka, pošto kažu da ženska jetra ima najveću cenu na svetu, i od 1992. godine do 2000. godine, ono što ja znam, tvrdi se da je blizu 10.000 devojaka nestalo njihovim putem i da su u tome učestvovali njihovi lekari. Oni su imali specijalizovane brodove gde su vodili te žene žive i odatle su išli i vršili operacije, odnosno prodavali jetru arapskom svetu i crnačkom svetu, odnosno trećim delovima sveta i ovim zemljama, gde su ih prodavali za 1, 2, 3, 5, 10 miliona eura itd. To su nestvarne cifre za običnog čoveka. Ali Turska ima te široki, velike poglede, ona je sastavljena od mnogoljudnog naroda, jer su uzimali iz čitavog sveta janičare, tako da ti ljudi i njihova kultura gotovo doseže čitav svet. Oni gotovo nemaju nepoznanica za čitav svet. A Balkan im je osnova da bi stigli do Evrope. Njihov pusti san, nedosanjan je zauzimanje Beča. I oni dok ne zauzmu Beč, odnosno da idu malo dalje, oni se nikad u životu neće smiriti. S druge strane, mi imamo Arice, odnosno Habsburšku monarhiju, imamo Arice i Francuze koji združno gledaju na našoj teritoriji da bude bedem, gde neće dozvoliti da Turci prođu. Zato i prave ovakve formacijske stvari, kako sa Bosnom, tako i sa Kosovom, zadovoljavajući njih njihovom potrebom da oni na tim teritorijima imaju nešto i da se to tu zatvori. I da NATO tu dođe da tu blokira Tursku. Odnosno isto vreme da bude brana prema Rusiji. Znači, to ima više tih stvari. Zašto su oni na našim teritorijama, odnosno na teritoriji bivše Jugoslavije, postavili bedem novi berlinski zid? To je za mene novi berlinski zid koji se proteže od Bukurešta, Beograda i Sofije i koji treba da zaustavi najezdu kako Turske, tako Rusije i da Evropa bude zaštićena, da ne dođe do novih velikih ratnih sukoba
koji su se dešavali u Prvom svetskom ratu i Drugom svetskom ratu. Drugi nalet koji je urađen ovde, o čemu ja sad pričam, je upravo ovaj prema Rusiji, ovo prema Africi je završeno, tako da ovaj deo na Bliskom istoku se završava između Sirije i Jordana i naredni sukob se očekuje kad padne Jordan da se iskopa tunel, da oružje Palestincima i oni će napasti Izrael oko krajem 2016. godine i do 2020. godine taj rat će se preneti dobrim delom na naše teritorije. Znači sve ovo što se radi između ostalog ima i religioznu konotaciju, ima ekonomsku, pravnu, a i mnogi sekte su umešale prste, tako da ovo više liči na jednu realnu i pravu teoriju zavere nego na sve ono što nam se dešava. I svaki dan ćete vidjeti, ćete čuti analitičare koji će nam sve i svašta stavljati u glavu, ali nikako objasniti da mi možemo zrelo i razumno da razgovaramo o ovim problemima koji nas okružuju. Koliko već godina istupate ovako javno i iznosite svoje mišljenje? Od 2001. godine i do sada nikad niko nije tražio da odgovaram pravno ispred zvaničnih državnih organa ili sudskih organa i tako dalje i tako dalje. Da li ste zadovoljni reakcijama koje izazovete svojim nastupima? U onome što ljudi pišu, oni uglavnom pišu potvrdno, imaju ljudi koji me kritikuju, koji tvrde da sam prevarant, koji tvrde da nemam dovoljno edukacije, škole i tako dalje. Imam druge ljude koji me kuju u zvezdu, treće koji su onako u sredini svega toga, u suštini na mom sajtu Jugoslav Petrušić imam oko 2,5 miliona gledalaca, imam dva sajta, Jugilix i Jugilix 2, 90% svega toga je pozitivno. Zbog toga i radim ovo što radim. Evo, vi ste prva televizija gde ću to reći. U skorije vreme će se pojaviti moj sajt koji će objasniti između ostalog sva ubistva od 1998. do 2003. godine, završno sa ubistvom Zorana Đinđića i bit ću vaš gost povodom toga isto. I možda ćete biti prva televizija koja će moći da objavi uživo kako i šta se dešavalo vezano u tim godinama od 1998. do 2003. godine i kako se dešavala ta politička ubistva, odnosno kako su se završavali ratovi, šta se dešavalo, ko je koga izdavao i na koji način su oni tada porobili srpske građane da oni razmišljaju na ovaj način i da budu zarobljenici tih ljudi koji su htjeli da nastave u ovakvu poziciju da mi ne možemo da razmišljamo svojom glavom i da ne možemo da budemo slobodni ni ekonomski, ni pravno, ni nikako. Naravno, ja sam i rekla da ste vi bili u brojnim, u više tih obaveštajnih službi. Recite, možda, eto, verujem da naše gledalce interesuje šta trenutno konkretno radite, čime se bavite, osim ovog, naravno, medijskog. To vam sada stvarno ne mogu reći, pošto i dalje se bavim nekim ozbiljnim stvarima, privatnim ozbiljnim stvarima. Radim sa jednim uglednim advokatom i recimo većinu ubistava nekih ozbiljnih stvari ili tih ratnih zločina obrađujem na takav način da bi on mogao pravno da ta lica brani u zatvoru i da se njima nađe neki pravni put da te ljude izbavi kad su nevini, normalno. Oni koji su odgovorni za nešto i treba da odgovaraju i to je neka vrsta onog posla kojim se sada bavim. Između ostalog i vršim pravim analitiku vezanu za sva događanja koja se tiču od 1991. do 1999. godine, odnosno današnjeg dana, koja su se desila našu zemlju i da pomognem mlađim naraštajima da oni mogu da imaju za sebe istorijska dokumenta koja će im omogućiti jednog dana da oni nađu svoj put, odnosno da znaju šta se dešavalo u vremenu koje je iza njih ostalo, a o kome svi ljudi lažu i pričaju naopački, odnosno koji tvrde da je Srbija bila agresor, u suštini Srbija je bila samo pripremana za ove događaje koje nas danas okružuju. Pretpostavljam, čim to radite i bavite se tim čime se bavite, da nemate strahu za neku svoju ličnu bezbednost zbog onoga što izreknete u emisijama ovakvog tipa? Pa verovatno ne bi ni dolazio u emisiju da imam nekog straha. Ja sam se ponudio svim pravnim organima, pogotovo ako napravim neku grešku ili ako nešto uradim, ja sam spreman da se izvinim tim ljudima ili da se prijavim sudu ili bilo kojoj drugoj instituciji, da odgovaram ako sam nekome naneo moralnu, materijalnu, pravnu štetu, šta ja znam i tako dalje i tako dalje. Znači, snosim posledice za ono što kažem. Da li ste inače u kontaktu ovako svakodnevnom u privatnom životu sa možda nekim političkim funkcionerima naše zemlje? Ne. Ne u svakom slučaju. Da li ste nekada imali kontakt, odnosno njihovu želju da ih možda posavetujete ili da dobiju neke informacije od vas? Ranije dok sam radio profesionalno, da. I učestvovao sam u njihovom savjetovanju, pomaganju,
načinu razgovora i svega ostalog, ali sada smatram da je to posao za profesionalne institucije, profesionalne službe i da svaki čovek koji želi da privatno ode kod predsednika države ili kod nekog zvaničnika, smatram da je to njegov privatni gest da bi nešto zaradio ili nešto uradio. I protiv toga sam da bilo koji čovek radi nešto privatno, nego da to rade zvanične institucije i da te zvanične institucije predstavljaju našim zvaničnim organima šta treba raditi, da one podatke do kojih oni dođu to njima predstavlja, ne da mi privatno interpretiramo kad odemo kod njih zato što smo bili neko i nešto u životu, šta mi stvarno mislimo o tome. Da li bi možda želeli eto, u jednoj ili dve rečenice da prokomentarišete uopšte političku scenu u našoj zemlji? Vaše mišljenje ovako konkretno? Nekoliko puta sam komentarisao čitavu situaciju kod nas. Svaki sistem koji će postati jednopolan, tako i ovaj, doći će u krizu za neki godinu, godina, jer svi ljudi koji sada tapšu po leđima našeg premijera, odnosno predsednika države, SNS i tako dalje, će slično raditi što su radili sa Slobodanom Miloševićem. I on će doći u sličnu krizu i na istovetan način će pokušati jednog dana da se obračunaju sa njime kako su obračunavali sa Slobodanom Miloševićem ili nekim drugim stvarima. Šta je dobro u čitavom ovom sistemu? Što je on bar pošao u neku, ne bar, nego on je krenuo u neku borbu i pokazuje zube nekim ljudima da oni znaju da mogu da završe u zatvoru. Sa druge strane, ekonomska situacija kod nas ne može da se popravi, naći neko rešenje u čitavom ovom svetu, svega ovoga u čemu mi živimo je nemoguće. Znači, može samo da na jednoj maloj gumi pliva na moru. Dokle će ona da traje, sam Bog zna. Znači, ima onu gumu za spašavanje, običnu, na njoj je na pučini, znači na sred okeana, dokle će vetar da ga baci ili kako će da preživi, to sam Bog zna, ali ja se nadam da će on biti dovoljno pametan da zna da sretne neki brod na putu i da uđe u taj veliki brod i da... I da ode za Australiju. To znači da će Srbija biti kao Australija. To ste lepo rekli. E onda bi... Pa nekako najsigurnije, moj zaključak, otići tamo gde se te velike svetske sile i bogataši odmaraju, je li tako? Na kraju smo večerašnje emisije, da li možda želite još nešto da dodate, možda nešto što je jako, jako važno, a nismo se dotakli toga. Hvala. Ili neku poruku gledalcima. Ja im se zahvaljam što su me gledali večeras i nadam se da ću u skorije vreme biti opet gost kod vas i objasniti im čitavu pozadinu svih političkih ubistava, odnosno sve problematike koje je vladala u ovoj zemlji od 1998. do 2003. godine. I možda ne bi bilo loše na kraju da ih podsjetimo na vaše sajtove, kako vas mogu pronaći? Moj sajt, možete me pronaći na sajtu koji se zove Jugilix i Jugilix 2, odnosno moj video sajt na YouTube-u je Jugoslav Petrušić i možete vidjeti, imam 126 emisija sličnih ovoj o kojoj sam danas pričao i na njima možete vidjeti da li pričam istinu ili ne. Neko ima Wikilix, mi imamo Jugilix, tako ako sam dobro rekla. Hvala na vremenu koji ste izdvojili za gostovanje u našoj televiziji i naravno vidimo se uskoro. Hvala i vam puno. Hvala. Poštovani gledalci, hvala i vama na ukazanom poverenju. Ostanite i dalje uz program televizije Asprijat.